Uroš Petrović piše knjige za decu i mlade koje pomeraju granice u savremenoj srpskoj literaturi. Počev od zbirki priča Mozgalica i romana u zagonetkama do fantastičnih pripovesti, dela ovog autora jesu originalne pustolovine koje nagrađuju čitaoce. Razmrdavanje vijuga, susret sa čudesnim, neobičnim, ali i zastrašujućim, raskošna mašta i osobeni humor u njegovim knjigama sve više postaju omiljeno štivo i za odrasle. U Kikindu je došao da bi promovisao svoje posljednje izdanja, ali je na početku govorio o svom radu koji nema veze sa književnošću. Pa, bit će puno noviteta od prošle godine. Dakle, prvo izašla mi igrica. Srećio sam da opet okupim porodicu oko stola i napravio sam društvenu igru Stonu, koja mogu da igraju i odrasli i deca. Ispostavilo se da je igrica dobila pre par meseci nagradu igračka godine, što mi je jako drago, i sad je ona već ima svoj put, bila na sajmu Hong Kongu, Nimbergu i tako dalje. Nju ću sigurno predstaviti. Potom, sveža vest je, juče mi je uručena nagrada Plavi čuperak za roman Karavan čudesa. Malo ćemo možda porazgovarati o tom romanu, ali ću raditi ono što u stvari svi su navikli od mene i najviše vole. Postavljaću zagonetne priče, zagonetna pitanja, rešavat ćemo ih i naravno, pošto mnogi od gostiju već imaju moje knjige i znaju ih, postavljat ću priče iz knjiga koje još nisu izašle. Kikinski školarci rešavali su misterije novih Petrovićevih romana Marta Smart i Vašar zagonetki i Karavan čudesa. Junaci ovih dela su neobični dečak i devojčica koji kroz avanture rešavaju velike životne probleme. Baš ću postavljati i sljedeće knjige o Marti Smart. Izašlo je već 5 nastavaka i dalje na top listama, tako da eto, sve ide lepo. Ovaj roman je drugačiji, Karavan čudesa, koji ću pokazati, za koji sam nagrađen. Ta nagrada knjiga godine je zaista bila iznenađenje za mene, pošto je dosta neobičan. Govori o dečaku koji je dosta mali, a našao se u situaciji da recimo ostvari sve svoje snove i sve što mu ikada bilo zabranjeno. Tako da roman u nekim delovima onako ima tu opojnu dozu slobode za koju sam mislio da će biti malo možda za kritiku književnu preterane, ali ispostavilo se baš i da nije i da se to uživanje dok sam pisao knjigu nekako prelilo i na čitaoce. Svako njegovo druženje sa čitaocima, kako sa domaćim, tako i sa onima van zemlje, jeste svojevrsni spoj književnog susreta, kreativne radionice i pozorišne predstave, umetničko-intelektualni performans koji uvek protiče u živoj, interaktivnoj atmosferi i potom se dugo pamti i prepričava. Cilj mu je da se svako dete razvija holistički, kao celovita individua, pa su mu i predavanja tako koncipirana. To radim u 15 zemalja Evrope, dakle, kod nas najviše, naravno, mi je to najvažnije. Pričam im ja i o samopouzdanju i o svemu i da to dok pokušavaju da su u stvari živi, sve ostalo se ne važi. Ali postoji još jedna važna stvar koju radim sa ovim knjigama i sa ovim književnim susretima i drago mi je što je to ova ustanova prepoznala. Dakle, jako je važno da deca čitaju. Ne zbog toga da se hvalimo da moje dete čita ili ne, već Nemci su pravili ozbiljno istraživanje, sarađujem sa Goethe institutom, idem na kongrese različite. Ispostavilo se da deca koje se čita, deca koja čitaju slikovnice s roditeljima pre škole, deca koja čitaju nešto van škole, imaju za više od trećine veću platu jednog dana, veće postignuće u školovanju i životu. To ako razmislimo, to je čista logika. Znači, malo će lepše da se izražavaju, malo će da imaju bogatiji rečnik i čime se god bave, bit će im sigurno bolje i uspešnije to bavljenje. A ono što je znak za uzbunu, ali čini mi se da se mediji i svi ostali malo time bave, da mi imamo sad u nekim gradskim školama preko 50-60% dece koje imaju poremećaj govora i niko ništa. Dakle, većina dece ne može sad da izgovori sve glasove. To je zaista možda prioritet. Ja bih volao da takve stvari vidim na naslovnim stranama i jednu široku društvenu akciju da se to ispravi, jer eto, znači ne možemo biti sa 8 ili 9 godina detetu već reći nećeš moći da budeš učitelj, nećeš moći da budeš glumac, nećeš moći da radiš recimo vaše zanimanje, tako da i to je nešto čime se bavim. Zajedno sa doktorom Rajevićem sam osmislio NTC sistem učenja, on se primenjuje u, kažem, 15 zemalja već Evrope, stalno sam na predavanjima, na fakultetima i u drugim zemljama, ali kažem, ja sam se fokusirao malo na našu zemlju više, jer mi je to praktično zbog toga je taj program i nastao.
Vreme pametnih telefona, računara i društvenih mreža je u sve svoje pogodnosti donelo i otuđenje od sveta književnosti. Decu je danas teško zainteresovati za pisanu reč i knjigu. Odgovornost za ovakvu situaciju snose kako obrazovne ustanove, tako i roditelji. Ipak naš sagovornik ima pozitivan stav jer ističe da se deci u ranom detinjstvu i dalje čita. Razvoj mozga je takav da što je neko mlađi, to je važniji period. Tako da je jako važno kad dođemo s poslom, makoliko umorni bili. Ne samo da damo tablet ili da pustimo neki crtani film, već da lakše je naravno to uraditi nego sesti i čitati bajku desetu ili nešto zajedno raditi. Ali kad se zna koliko je važno, to ne bi trebalo da bude teško. Trebalo bi malo da porazmislimo o prioritetima. Neretko se dešava da ulaskom u pubertet deca često odustaju od čitanja i okreću se manje kvalitetnim sadržajima. Za Petrovića to ipak nije zabrinjavajuće. Starija deca koja su čitala od tog perioda, čitaće oni i dalje. Dakle, knjiga ipak ostaće, makar čitali i elektronske knjige, zašto da ne? Dakle, već u neki trećina knjiga koja se pročita u svetu je elektronska, ali to je negde tu stalo. Dakle, neće to ugroziti ni tržište knjiga, ni izdavačku delatnost, ali je bitno da se čita. Kada se čita knjiga, onda zamišljaš i likove, onda doživiš praktično tu avanturu duha koju ne možeš da doživiš tek tako. Znači, gledajući, na primjer, film, jer na filmu ti je sve dato, ili kroz neki drugi medij, tako da će knjiga opstati, jako je važno za razvijanje mašte i sve ostalo. Pa, evo, preporučio bih onima koji ovo gledaju da odvoje jedan dan, odvoje popodne, da uzmu neku dobru knjigu, dobra fotelja i da vide šta će doživeti. Mene često deca pitaju kako doživim avanturu, pošto mene prati neki taj duh avanturizma, volim šume, volim planine, pećine i tako. Ali sam im iskreno rekao da sam najveće avanture doživeo praktično čitajući. Knjiga Uroša Petrovića Peti leptir u naučnim krugovima ocenjena je kao prvi horor roman za decu kod nas. To delo 2007. godine proglašeno je najboljim romanom za decu i mlade na srpskom jeziku, a autoru je dodeljena nagrada Zmajevih dečijih igara Rade Obrenović. Po romanu Peti leptir snimljen je prvi 3D igrani film u istoriji srpske kinematografije. Sa Petim leptirom se dogodilo nešto najlepše što može da se dogodi jednoj knjizi. Ne samo da je prvo, recimo, ušla je u lektiru izbornu, onda je to bilo jako lepo, prevedena na druge jezike, onda je snimljena radiodrama i onda, naravno, taj prvi 3D film. Naravno da su mnogi koji su pogledali film kasnije uzeli knjigu, jer se dosta razlikuju. To znam jednostavno po izveštaju knjižara, da je još 7 izdanja odmah posle filma izašlo. To bi trebalo da bude sveobuhvatna društvena akcija. Kažem zbog njih, trećina postignuća u školovanju i životu nije malo, a obezbeđuje se dosta rano. Tako da, eto, tu bi trebalo da malo porazmislimo. Uroš Petrović je i koautor NTC sistema učenja. U pitanju je specijalizovani program za edukaciju dece, ali i roditelja, vaspitača i učitelja, koji usvojeno znanje i veštine mogu da primene u svakodnevnim aktivnostima u radu sa decom. Edukacija vaspitača, nastavnika i roditelja vrši se na seminarima, predavanjima i radionicama. Mi smo jako ponosni na njih i u toj rečenici je sve jasno. Znači, to je sada već to više, kad smo se pojavili, bilo je tu malo i protivnika i sumnje i svega. Sada već o našem programu i rezultatima našeg programa postoji preko 50 naučnih radova. Dakle, ozbiljni fakulteti su to radili i više uopšte nema sumnje da deca uz naš sistem brže i bolje napreduju. Ono što jeste važno da prepoznaju to i roditelji. Nije dovoljno samo da se upoznaju sa tim vaspitači i učitelji i ako kod roditelja nemamo razumevanje. Tako da bih mogao da preporučim roditeljima da se malo, eto, da kod dvoje 28 minuta, recimo, da pogledaju predavanje doktora Rajovića za UNICEF. Isplati se 28 minuta života potrošiti na to, jer neke stvari koje propuste sa svojom decom, kada su ona u ranom detinjstvu, kasnije vrlo teško ili uopšte ne mogu da se nadoknade. Petrović ne navodi samo decu i mlade na razmišljanje, već ljude svih doba. Ja inače volim da teram ljude na razmišljanje. Malo sam se sad upleo i sa
lekarima, neurolozima u poslednjih godina zbog NTC sistema učenja i potpuno je jasno šta se zbiva. Mozak razvija one puteve za koje mu saopštite da su vam važni, neuronske puteve. Jedini jezik koji mozak razume jeste ono što radite. Znači, ako vi razmišljate, mozak će to prepoznati i pravite vam puteve za razmišljanje. Držim ja predavanje za odrasle. Držim čak seminare za menadžere, obično u drugim zemljama, gde oni eto malo dobiju nove ideje, malo probiju te barijere, da se ne razmišlja usko niti ukalupljeno, i ispostavilo se da, eto, radeći sa ljudima koji su završili fakultete, čak i doktorate, da desetinama puta čujem rečenicu: upre, nisam nikad razmišljao u životu kao poslednjih sat vremena. I to je ono čime se ja bavim, u stvari. Znači li to da nikad nije kasno za učenje i razmišljanje? Ne, taman posla. Još je, takođe, radeći ove stvari, dobili smo od ljudi koji se bave, dakle, medicinom, što se tiče i starijih ljudi, da je jako bitno da te neuronske puteve održavaš. Mozak ako prepozna da nešto ne koristiš, on će da uštedi. Samo 2% težine ima, a troši 20% energije. Znači, mora da štedi. Ako neko se opusti, ne održava malo, tako da sve dobre stvari, ne kažem samo da su to dobre moje knjige, naravno, i ukrštene reči, i sudoku, kvizovi, sjajna stvar. Dakle, mora mozak da bude aktivan da bi ostao dugo zdrav i uspešan.